Sudija se mora poštovati. Pozdrav za porodicu Petrović, kraljica je na tronu, uvek je bila u životu kraljica. Pinkova zvezda, naravno. Pevačina, naravno. Najinteligentnija, naravno. Najzgodnija, naravno. I naravno da sam najbolja na celom svetu. Možete samo da me poljubite u moju kuću. Ali to ne mogu da vam dobro. No, ne, no. Miljana, izvoliš me. Više na početku. Nisam te ništa pitala. Evo ovako. Evo, sad to smo mi možda. Znači, Mića, Miljan. Ja je odzvala Banjeta. Banje neće da da 100 dinara. Biće kašnje. Ovo je za tu slovu kad se to da znaš. Bane 100 dinara. Nema već 100 dinara. Zadnju ga kaza da stigne za Banjeta. Ja sam. Više da mora da platim za stolo. Zadnju ga. Evo te nismo. Platit ću kasnije. Ne može kasnije sad. Produkcija Banje neće da plati kasa. Novac mi je ovo. Kasa.